Slobodno, kad hoćete neku dopunu, nešto dodatno možete. Apsolutno se opustite. Ne biti nešto da ja pričam i vama sve jasno. Dobar dan. I dobrodošli na još jedno predavanje u okviru obrazovnog programa Kompas, koji smo započeli u saradnji sa Studentskom unijom Ekonomskog fakulteta u Beogradu i drugim studentskim organizacijama Univerziteta u Beogradu. Ovo predavanje zapravo i neće biti predavanje, već druženje i razgovor sa predsednikom Delta Holdinga Miroslavom Miškovićem. U prvom redu, što ovo društvo traži nešto novo, traži promene. Mi dugo tapkamo u mesto sa nekim starim idejama, ja slobodno mogu da kažem, bez obzira što potičem iz tog perioda, socijalističko-komunističkim idejama i te promene, teško će da, ne odričem se nikada starih kadrova, ali teško mogu te promene da prihvate i donesu nešto novo Srbiji, osim mladih ljudi. Normalno, mi postičemo i starije ljude se menjaju i da prihvataju nova pravila koja važe na otvorenim tržištima, evropskim tržištima. Obzirom da je Deltina filozofija da kreira biznis i da kada je najbolje posluje proda, da li je neka od Deltinih fabrika trenutno ili poseda blizu tog trenutka? U Delti se sve prodaje i sve kupuje. Mi, na primjer, imamo kompanije koje bi vrlo rado prodali i koje spremamo za prodaju, ali prodaje se kompanije kad dostigne vrhunac. Šta je osnovni problem? Problem je što kod nas hoće da prodaju kompanije kad su dole. Niko neće kupiti takvu kompaniju. Znači, mi neke spremamo da prodajemo, ali ne znači. Znači, apsolutno sve što imamo prodajemo, ali normalno, ono što neće da prodamo, što ne želimo da prodamo, onda tražimo nešto što sigurno neće ispuniti, ali ako ispuni uslove, prodajemo sve. Znači, osnova je sva, uvek kompaniju treba pripremiti za prodaju, treba, kao što znate, devojka kad se udaje, onda se doteruje i sprema za udaju. Tako i kompanije isto. Ili u principu proizvodnje, to će držati 30, 40 ili 50 multinacionalnih kompanija. Ne može, a proizvodnje da imamo, morate da imate neverovatan razvoj. Šta mi može da uradimo u bilo kom domenu, ako to neko ulaže milijardu evra u sopstveni razvoj? Znači, proizvodnja po mojim shvatanjima, na celom području, ne samo u Srbiji, zasnivaće se na tim svetskim multinacionalnim kompanijama. I budite sigurni, bit će dve vrste firme, multinacionalne kompanije i privatne kompanije. Ali kad kažem privatne kompanije, nije ovo tipa Delta, Delta nije privatna kompanija. To su porodične, pre da kažem, kompanije, porodično-privatne kompanije. To će porodice nešto da rade, na primjer hotele. Ja čujem hotel da ima 50 soba. Ja odmah kažem, to ne može da bude hotel, biznis hotel. To može da bude samo porodični hotel gde radi otac, sin, ćerka, zet, znate, cela rodbina. I nemaju plate, nego na kraju meseca to je ostalo, ajde da podelim. Jedan savjet, kad studirate ovo, ja nisam za neko učenje non stop. Studiranje mora da bude nešto najlepše što ste doživjeli i srednje škole studiranje, a ne samo knjiga. Taj period neće nikada vam se vrati više, a počinjete da učite kad se zaposlite, kad se opredelite šta će da radite. To što ste završili arhitekturu, a hoćete da radite u banci ili na komercijalnim ekonomskim poslovima, apsolutno nema veze. Znači, osnovna stvar je mnogo mora se uči. Najvredniji čovjek je bio naš seljak iz Pomoravlja. On je tamo u knjizi, imate, ustaje u četiri, radio ceo dan. Nikad nije imao ništa. Zašto? Zato što je radio bez znanja. Znanje je ispred svega i budite sigurni. Nemojte nikada se povodite time da pred sobom nemate, da to što radite morate biti najbolji. Ako niste najbolji, ne možete da razgovarate. Ako radite isto što vaš komšija, prijatelj, drug radi, pa ne možete. Morate biti bolji od nekog. Znači, celog života počinjete takmičenje od 23. i 4. i 5. godine za znanje. Znanje će mora da preovlađuje. To što u Srbiji se ne ceni znanje, to će da se promeni. Nemojte mnogo da se da brinete. Moje pitanje je vezano za vašu filozofiju donošenja odluka.
U knjizi ste napomenuli da odluke koje ste donosili ste uvijek donosili brzo, jer ta brzina je važna, da se ne zaglavimo u lavirintu, tako ste, da citiram sad. Poenta je da li ste to stekli zahvaljujući svom iskustvu, znanju, ili to preporučujete i nama ovako mladima da donosimo inače odluke tako brzo? Sve odluke koje sam donao da razmislim bile su pogrešne u odnosu na odluke koje sam da isto trenutka donao. Ne kažem, to možda se raspravlja o tome, ali ja uvek glasam za te odluke iz stomaka, što se kaže kod nas. Znači, odmah kako reaguješ. Osnovni problem je doneti odluku. Pazite, vi imate izuzetne ljude, ja ne želim da navodim imena ovde, imate i veliko znanje i sve, ali ne mogu donesu odluku. Najvažnija stvar je doneti odluku. Odluka i pogrešna je dobra, bolja nego bez odluke. Kako to da nismo do sad videli neku deltinu školu, fakultet, koja će da školuje svoje buduće kadrove, menadžere? Vidite, tamo postoji još to kad bi radili, onda ne vas... Mi jaz preživljavamo i s ovim, da vam kažem. Zašto moramo se širiti? Ako stanemo ovde, pregazit će nas svi. Znači, suština je, ne možemo mi nijednog trenutka da stanemo. Evo, ja prihvatam odnos, zaustavimo delti razvoj, pod uslov da svi stanu. A ne da drugi idu u razvoj, stvaraju se nove i prestiže nas i manji, a mi da stojimo. Znači, nijednog trenutka, vi u životu, ne možda nikada stojite. Ali studiranje, pa to treba da igra, to treba da bude zadovoljstvo. Kako vaše bubanje knjige i ono, to nemajte. To što učite, ružno da kažem, malo će vam trebati jako, ali treba da učite, da ne ispadne da niško je propagira. Kakav David je Ricardo i Adam Smith na ekonomskom fakultetu? Pa, izučavate ekonomiju ili Karl Marx? Izučavate nešto što je bilo pre... To može neko ko se hoće bavi naukom nekom ili istraživanje šta je bilo. Inače, primeniti danas, To su gluposti. Toliko društvo ide u razvoju. Jer ja, moram da vam kažem, vi vrlo brzo vidjet ćete da ćemo svi imati ovde neke čipove i to će biti pasoš i poreski onaj znak i ulazite, carinska kontrola, ona pasoška, vi stavite ruku i prolazite. Mora prihvatimo novo vreme. Ja ponekad se zanesem pa pričam neke druge stvari, tako mi slovo vratite ako nešto niste razumeli dovoljno o ovome što govorim. Moje pitanje vezano za Deltin biznis, rekli ste da ćete napustiti proizvodnju, da li to znači da ćete možda vratiti u trgovinu? I koliko bi bio značajan domaći trgovinski lanac za privredu Srbije? Mi imamo pravila, neče kad izađemo ne vraćamo se, ali ako bi neko kazao, evo dajemo Mercator i doplatit ću vam malo para još, onda bi uzeli, razumete. Znači, u ovom trenutku ne, a trgovina, budućnost trgovina, vi znate, neću sad da vam pričam, vi znate koja je danas najveća na svetu? Amazon. Znate kako prodaje robu Amazon? Znate? Pa ne, valjda to znate, nemojte da ne znate, to su već stvari koje treba da znate, za razliku od ono drugo što vas profesor uče. Znači, kompanija će biti internet kompanija, će živeti. To nema... Shopping mall, ja i dan danas pričam naši auto, komande je ovo. Postojeće, ali od toga 50% mora zabava da bude. A 50% neka trgovina kad dođe, lepo na te dame naše koje su ovde prisutne, lepo im da prošetaju da pogledaju izlogu nego na internetu kako na slici izgleda. Znači, apsolutno budućnost trgovine je u internetu, ali ne znači prestanak, ali će sigurno vrednost njihova padati. Napomenuli ste jednom da ste prve saradnike birali na metodu šac. Koje ste to osobine, uslovno rečeno, lovili kod njih da biste prepoznali da će jednog dana da se isplati angažovati ih? Neću da vam kažem sve. Pa neke. Da nemoj desetke, živinao se slobodno, učite šalim se. Ne, stomak. Kažem šac metoda, to je metoda u kojoj se gledavaš i vidiš neko kakav je. Od toga, ja i danas verujem da je to metoda, međutim, to mi ne priznaju da ti baš najbolje. Oni imaju sistem. Ja mislim, ali ja vam stvarno ovo kažem, da ja ne bi bio primljen danas. Ja stvarno ovo mislim. Znanje je vrlo bitno, ali bitan je taj stomak, realizacija tog znanja. Sam sve odgovorio. A slobodno, ali slobodno mi dodajte kad nekad. Ja se zanesem, podem na druge stvari. Zanima me, kakav je vaš stav prema stranim direktnim investicijama i da li je to zaista pravi način za oporavak domaće privrede? Pa jeste. Jeste pravi način, ali na ovakav način. Tu dolaze zašto su ih mi kupujemo da dođu. Mi moramo da im mogućemo na tržni način da dođe. Stranci kad dođu ovde, oni stvarno imaju izuzetno dobre uslove.
sve im čine. Nema šta što traže što im ne da, za razliku od nas. Bitno je za zemlju kakva je Srbija da dođu što više strane investicije, ali samo pod jednim uslovom. Da te iste uslove imaju domaći investitori. Gledajte, o proizvodnji se priča samo na Balkanu. Znači, svet ne priča o proizvodnji. Priča o prodaji. Kako će prodati robu? Ovde se priča, ali ovde, ako se baviš trgovinom, to ti još socijalističkog onog vremena, trgovine bankarstva se smatraju nečim ružnim, nečim eksploatatorskim, nečim, ne znam ni ja koji je izraz da upotrebi. Ovde je najvažnije da si proizvodjač. Međutim, u svetu je najvažnije da prodaš robu. To je nešto ispred svega, ali to ne može da zaživi u Srbiji. Mi moramo da imamo plate, ljudi, shvatite. Moramo da budu, zašto? Naš čovek, kako kad prima 350-600 evra, kako njegovo mišljenje o znanju, o nečemu, on gleda kako da preživi. Ne može čovek koji ima 40-45 hiljada, on jedva čeka da ode kući da uđe u drugi posao. To nije profesionalac. Profesionalac danas ne može ispod 75-80 hiljada dinara, ne može da živi. Stvaramo čoveka koji jedva čeka da ide kući da radi nešto drugo. Rekli ste da treba da se okrenemo ka zapadu, tj. Da usvojimo njihove vrednosti. Za to je potrebno da naša država, odnosno ova vlada, prepozna privredu kao pravac, prioritetni pravac. Najvažnija stvar je da podignemo nivo znanja u Srbiji. Taj nivo znanja ne mogu naša braća da donesu nikako. Taj nivo znanja se nalazi u prvom redu na zapadu, a posle i u nekim drugim zemljama. Znači, neminovno je da mi prihvatimo tu zapadnu kulturu u biznisu, u privredi, u poljoprivredi, u svemu. Jel? Mi jabuke dobijamo između 70-80 tona po hektaru, zato što smo uzeli tu proizvodnju, imamo kao što ima Južni Tirol, mi smo na nivou, mogu slobodno da kažem, svetsko. Naš seljak proizvodi jabuku 25 tona po hektaru. Rekli ste da ne može Delta isključivo agrarom da se bavi u Srbiji, da to treba da budu pojedinačni proizvođači, a za to su opet potrebne državne subvencije, ne može Delta subvencije. Delta mora da bude, da ima iste uslove kakve ima Austrija, Hrvatska, Mađarska. Ne može kad oni imaju subvenciju, mi nemamo subvenciju, nismo konkurenti. Pod uslovom da imamo čak i veću produktivnost 5%, ne možemo mnogo od njih, ali ne može. Mi mora, samo tražimo iste uslove. Trči to starta. Mora pobediti. Ako želite, budete najbolji. Ako želite da uspete, nema, mora se pobedi. Vi mora da odete malo u Srbiju dole da vidite. I da vidite koliko naši ljudi ne znaju. A oni nisu krivi što ne znaju. Država ima samo jedan zadatak. Edukaciju ljudi. To je osnovni zadatak države. A ljudi moraju sami. Razmišljaju ljudi, ja sam završio fakultet, meni država mora zaposliti. Ma ne. Ti završi fakultet za tebe. To su lična usavršavanja. A gde će da radiš ono što znaš da radiš? Velika je stvar. Kad radite ono što volite i zato vas neko plaća. To je suština. Znači, siguran sam u jedno. Ne vi ovde, ne svi. Svi ste vi sposobni za neku stvar. Vi ne smete da radite ni da učite ono što ne osjećate, ono što nemate ljubav. U životu ja ističem to posebno. Ako niste zaljubljeni, ako vi ne čekate, jedva čekate da stignete na posao i da krenete da radite, da vidite prijatelje sa kojim radite, nego vas čeka neki nerugušeni šef da vam kaže promenite posao ili tražite nešto. Vi morate da biste bili srećni u životu, morate da volite posao. Da sam dobro odgovorio na ovo pitanje? Jeste. Slobodno. Dok sam čitao knjigu, uvideo sam sve više i više kako ličim ja na vas. Pogotovo... Pa me interesuje, ja kao Đorđe Đekić, da. Kako jednog dana da postanem, na primer, direktor Delta. A jesi ti radio, radiš u Delta već? Ne. Dobro, kad se zaposliš. Pa, bi. Kad se zaposliš, zaposlit ćeš se, to ovdje nije problem, valjda. Ali se stvari menjaju. I u Srbiji će biti vrlo brzo, verujte mi, znanje osnovno merilo za sve. Vrlo brzo, bez obzira na sve ovo što čitate. Budite optimisti i bit će to. I mnogi će se vratiti, ovi mladi ljudi koji su otišli. Stvorit će se i ovde uslovi, siguran sam u to. Samo treba da izdržimo, bar vi treba da izdržite, da dođe to vreme. A doći će sigurno, gde će znanje vladati Srbijom.
Ali kasno maca, kako se kaže, kasno maca stiže. Marko. Ne, ne, na vratan, ne, maca. Došla maca na vratan. Da. Da li mislite da je dobro da mi nakon studija odmah pokrenemo taj neki svoj sopstveni biznis ili da uđemo u neku već oformu, na primjer u Deltu, da naučimo nešto pa tek onda da pokrenemo svoje nešto? A koji biznis bi vi pokrenuli posle fakulteta? Dobro, sad, to su neki... To su neki ne, hoćete mi kažem, a kakav vaš biznis posle fakulteta, ljudi, nemoj se mlatite. Najvažnija stvar, da odete u neku organizovanu kompaniju, da ima red, disciplina i da radite. I šacujte šta možete da radite sutra sami. Evo malo opuštenije pitanje. Opisali ste u knjizi vašu ljubav prema pecanju, pa me zanima odakle je ta ljubav i da li nalazite vremena uopšte? Nalazim vremena, nisam je mnogo zauzeti. Vidiš, su oni zauzeti. Ja sam Delta je organizovana firma. Ozbiljno kažem, ja sam najviše slobodan. Stalno pominjete to znanje i koliko je bitno i tako dalje. Zanima me generalno u svetu biznisa, koliko je taj faktor sreće bitan, ako možete da mi paralelu u procentima napravite? Ima sreće, ali nema svete da su slanete vi na sreću. Vidite, iz vašeg ličnog iskustva. Ali, pa iz ličnog iskustva ima sreće, normalno. Postoji sreća, ali postoji nesreća. Tako da se tu izjednači na kraju, da znate. Primetio sam da nosite ručni sat, pa me zanima zašto to je tako. Uglavnom sam navikao da postavljaju... Ne znam, ne, ručni, ne, uopšte ga ne nosim. Nikad nisi ne, nikad. Imam 10 godina, tako. Zato što imam telefon. Da nemam telefon, sigurno bi nosio. Ali kad me interesuje vreme. Da li više preferirate pecanje na moru ili kada želite se opustiti, odete na Dunav, Savu? Ne, pecao sam na moru, ali to sam prevazišao, sad sam otišao već na krupnije, na moru. Pa ribolov, zašto? Pa to je neka vrsta kocke. Hazard. Ja otprilike... Odmaram. Ali zaboli glava posle. Od sunca. Ne, pa imam ja gde nisam. Pa ne može zaboli glava, ali imam i gde nije sunce, da kad sam na brodu. Ali u principu ne može boli glava od sunca. Koliko vam je zapravo to što ste se bavili profesionalno sportom pomoglo u biznisu, u smislu discipline i toga što ste stekli i koliko je bitno za mlade ljude da održavaju zdrave navike? I ovo drugo, svaki dan morate trenirati, to nema šta da pričam. To nemojte, ljudi, ako svakog dana nemate fizičku aktivnost, to je strašno. Vi mladi, upamtite, svako jutro kad ustane. Ne morate svako, idite svako drugo, dok ste mladi, a posle morate povećavate. Ja sad razmišljam čak da počnem i popodnevni trening, jedan lagan. Što si stari, mora više da treniraš, to je fizičko držaj. Pominjali ste u knjizi Luku Beograd i sada da to nije realizovano. I da li smatrate da vam je možda ovaj Beograd na vodi u neku ruku ukraden projekat i da li biste sada, kada se promene uslovi, investirali i dalje, da li postoji ideja da se tamo gradi? Osnovni problem je, ne u ovoj zemlji samo, sad idem šire, što uopšte ne shvataju te zemlje koje su potekle iz socijalizma, da je privatna svojina jednaka sa državnom. I oni smatraju da prioritet u tim slučajima ima državna svojina. Ne može državna svojina da ima prioritet. I danas ljudi misle da državna svojina je ispred privatne svojine. I danas misle da je državno. Pa šta ako je državno? Shvatite mi, to je ustavom zagarantovano pravo. Najlakše da kažeš, evo, da nije njih, mi bi bili bogati. Ne. Ne bi društvo bilo bogatije da nije Delta. Ne bi bilo bogatije, bilo bi mnogo siromašnije. Što se tiče motivacije, toliko ste uspeha postigli u životu. Šta vas dalje motiviše da idete dalje i šta je to što sebi ujutru kažete, prvi ritual, neki jutar? Ja volim da radim. Ako toga nemate, nemojte da uopšte, odmah ako radite, tražite drugi posao. Ako ne radite, birajte, svi ste sposobni za neki posao. Samo vidite šta ćete raditi. A gde da mi steknemo to znanje? Pošto medije plasiraju najmanju ruku dezinformacije. Završite fakultet sa tim kako vam to pričaju. Tamo to završite, naučite i budite. A posle toga sedite i vidite šta mislite, zašto ste vam sposobni da radite. Kad se opredelite za tu delatnost, onda ćeš početi da učiš. Mnogo načina imaš da učiš, mnogo načina. Mnogo znači ovo što neko rekao, da počneš da radiš, pa da ideš negdje napolje, pa internet. Mnogo da čitate, mnogo treba da čitate i da se bavite.
Ništa Bog ne pomaže, da znate, bez obzira ako pokušavate ono. Meni interesuje kako izgleda vaš tipičan radni dan, ako može se nazvati tipičan. Ujutru ustajem rano veoma, vidi se tamo u 6.15 sam uvijek na treningu, ali obavezno, to ne preskače. I onda ja se spremam 2 sata, 2,5 sata za posao otprilike, ali to mi je doručak i sve ovo. I onda dolazim. Ali u principu ne primam ja, da kažem, stranke ili kupce, dobavljače. Oni idu kod naših operativnih direktora. Ja samo strateške stvari. Hvala. I još jedno pitanje. Da li postoji neko koga smatrate idealnim za vašu poziciju, sem vas? Evo, tako se nije. Pazite, Delta, znate čije je Delta? Delta prvo pripada bankama. Možda uzeti pare i praviš se lud. Možda te pitaju za zdravlje i za sve. I ako može još jedno. Šta biste učinili, a da to niste do sad? Šta biste još učinili? Vrlo rado bi pomogao razvoju poljoprivrede i na indirektan način se nudio svima da budem zadužen za razvoj sela i poljoprivrede, ali pod uslovom da ima velike kompetencije. Selo srpsko ne postoji. To je ubijeno način. Vi ne možete da shvatite koliko teško ljudi žive. I meni je to teško i žao. Da danas imate 25 godina i da Delta ne postoji, kako biste je danas oformili? Pa ne znam, tu imam dilemu. Da li bi isto ovako sve uradio i napravio jednu malu firmicu od 10-15 ljudi da bi uživao? Često kažem, šta će meni ovo? Šta? Ja bi isto živio sa tih 15 ljudi. Iz kojih medija se informišete? Što domaći, što strani? Pa ne, N1 gledam, ali oni me često nerviraju, tako da i njih baš. Ja uglavnom gledam, tamo sam kazao, fashion program i sport program. Sportski program. Sport sve znam. A uglavnom izbjegavam da gledam uopšte televiziju. Sada je pitanje, da li budućnost Srbije u Evropskoj uniji, koliko će to srpskim kompanijama značiti? Budućnost Srbije obavezno, jedino. Ne znam koji jači termin da kažem Europska unija. Vi morate da znate, Bugarska bila ispod nas u svemu. Danas je Bugarska ispred nas. Stvorite to da vi morate razmišljate šta ćete u buduće, kako ćete u buduće i to što odlučite da budete svesni da morate donositi ljubav u to. Bez ljubavi nema ničega. Dobro sam što je.